côté, j'en ai marre. Nervozan sam, nemoj me da uopće pitat, ništa mi dirat. Pa gdje si ti, Mariša? Uzmi igračkicu s broda. Vidio, to mi će praviti. Gdje si, bre? Vi šta su ima? Kuslovi. Ajde, što?
Ajde vidimo ovamo na glavnici. Što ću vam se nemao? Idemo, čekane. Ha? Veđo. Zašto? Šta znači? Pa. Nisi ti bez zemljata po tome. Zašto? Koja je razlog? Šta znači to tako? Šta znači to tako? Mogu li se ti? Jel si bila ti na ovom polaganju za ovom? Kako polaganju? Čuću sam pre tebe 20 minuta. Sada se jedan. Znam da treba da je danas. Sanjala sam jako loše. Šta? Tebe. Šta? Neću ti kaći. Reci sam, sam ako mi ispričaš, spolak se ispričati. Jak će ga kažem, nikak ga kažem. Joo, si sigurno na to. Da. Sanjala sam te s jednom devokom. Ko? Neću ti kaži. Onda ovo neću pa se može ići. Nito. Ne. Nijuko. Neću da ti kažu. Nijuko. Bakicu. Neću ti kažu. Reci mi. Sad ću kažu ovako u sebi da se ne bi ostvario. Moraš manje reći da se ne bi ostvario. Ne, moram da ti kažu. Moram kažu bilo ko. I da sad ću kako ti prekažu. Daj na glomen, da bih sela je ovdje i reci mi o kome se radi. Sam ja sam se ne bi. Kojom? Slađom? Ne. Sa slađom? Jeste. Ne. Reci mi koja ko ne bi. Sam? O? I? Ništa, nešto, sve nešto bezvesno. Ne sjećam se, znam da sam to sanio. Veži se, uči ruku. Što ne vem, kako je kuće voljeno se? Što da ne vem, kuće voljeno se? Ja sam ti rekla, Filipe, idem, ti se stušaj mi do Jelene. Ej, ti spavaš. I ja izlećem, da razumem. A ti si rekla što se poljubio da mene ne. Mene da se ne vezam se ništa pogodati sa ovo se ništa. I na što mi pogodilo? Slušaj, ja sanjam te. Ja sanjam tu i... A nešto sad pomešan sam. Maš pomešan, nešto sad ću baš klasika. Kao da se dešava realnost. I nešto mi loše, loše. I kreće tu i vrati. Recimo, sad ću kada tu. Laži da nisi čuo. Udjelo nas pet smo Bogi batili. Ja rekao da će nam lakši, jer pesma laži mi se čuo. Samo jedna pesma. Bogi batili. I onda je bila ona, pola pesma je Obljubim Mercedes, učiteljica Ljubav. To je bilo izvan sljedeća. Sluši kako je šok. To je načela muzika u Lazaru Kovića. Ne, jesam, budi mi, okrem se nasljednik spavlja na pesmu unutra. I ne mogu da zaspe, da kažem te vidim da ću se slušati i ti ništa spavaš i ja ustajem i vidim javno. I kažem na meni gde si, kaže da vam naraz igra. Kažem, kad znam da sam spavala, vi ste bili na ovom polaganju u zonu. I tu sam bila s nami, ti sve tak minuta i stiže pesma. To je to. Ne bi se ti pregledaju, da je njena da bih ocet. Ne ostane, otavio se sam. Welcome. Ti smete po me? Ja. U više ne sve. A? Više. Mora da više. U dvije noći. Gde si ga vidjela? U puni. Za puni si? Ne. Seri. Čuć. Kako je zelo? Kako je zelo? Kako je zelo? Da, moj. Toplo? Da. Šta je? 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 Šta je
Nasıl gidiyor? Evet, ben de sonuç yapıyorum. Anlamıyorum. Yine de ben sözden çıktım. Ulan bununla hepsi sözden çıktı. Çok harcayacak zaten. Çok güzel, mil ya. Tekrar yok. Daha mil ya. Ne demek bu sıkıntı? Bu diyorsun sütek ne olmasın? Bu kanı Alexi. Anton. Rodni! Kad budeš išao u kuću, pitaj Šao, će me još išao. Rego je, ja mislim da spava možda. Pitat ću ako je bude, idem ja za 15-20 minuta tamo. Čekaj, ja? Čekaj, to je mrlo, ja? Ulazi mi je stvarno pomoći. A Rejna mi je neko ono to, gdje je jedan beda Rejna, a ne posljedno devče. Ja sam Sanju Stefana Karića. Ja sam Sanju Stefana Karića. To ne moraš da ja kako vrču. Zato što te ne vidim, ne vidim te lice. Nemo vezi. Ne znam zašto sam dečka. Sam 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 da ne ušao i da... Niste se mi te upozdraviti sa ovim. Hvala smo dobro. Šumaja. Ne znam otkud znam, možda sam se to znao. Ne znam.
tako reagovao, ne znam zašto. Ja imam paralizni kušici, pa pita. Malo vam da li sam bilo tu koji još. Ja je tada bilo došto bilo. Da, ako da se... Sve kvalitetno. Da, da, i sam se svi koji još kušenje. I to? I to? I to? I to? I to? Ajde, rekla se koji je put. Samo, samo. To je problem, je da je da je sve skušao. U zvuku, u drugu, da je da. Da ja mislim da ima baš dobro čezio način. I ti hvala su da to je hvala. Pa? To je malo jadno, znaš, nije malo. I ljudi se baš da ste primili ovaj takvi fes. I kako pričamo, pa kako cijelo vrti slično? Da mi jako prijatno. Jesi. To je to nešto. Nije bilo? Bosne, Crne Gore i Srbije. Kako sam se? Se uvidim, ali znaš što liči mi. O čemu razmišljaš? Ja razmišljam kobasice i po krompir i puno hleba. Daj. Ajde. Špitajte koga u Mikicu neko je na ovom majonezu. Na Mikicu mi glupo, piti mi hleb sam uzela, onda piti ću neko drugo. Što ti ima mi glupo, žensko si? Pa što ima vezu što sam žensko? Više onda pitaš, nema ti? Ili ima majonez da zamenite, da vam dam nešto za majonez? Glupo mi da pita. Za Filipa. Ja da idem da se... Ruka. Ne znaš ti koliko ja to ne volim. Ja bih pre pilo grana nego tražila. Ništa bi mogla ne za upravo. Pa pokupi. Hoću da operem kosu, ne mogu da imam ovako na žurku. Vidi nešto liče. Pogledaj me, molim te. Kako da me poplavi izbacili. Iju! Šta sediš tako ko neki luda, kaj ustaj? Ajde. Alo. Bože, bože. Sako. Šetate malo, a? Oooo!
ništa bre. Četiri. Ono je na teren kosu.